borba će biti. Jeleni! Zaslužio još jedan veliki aplauz, poštovana publiko, nemojte štedjeti dlanove, ni zbog bikova, ni njihovih vlasnika. Udarne borbe, a ako možete jednim velikim aplauzom nagraditi ovo sve danas što je bilo, a i naravno ovu borbu. Jelene! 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 Hajmo,
nam Jelen mati. Moglo bi im Jelen izgubit, vako. Pa ima njih je bolo puno. Kažemo, 16 borbi, sve pobjede, samo jedan izgubljeni, zaista bitne, za veliki respekt. Da. Zamorio se Jelenković, gotovo je. Zamorio se. Kahriću! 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 Kobra! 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 Se sabiru u pičari. Ha? U pičari sabiru. Gdje si ih potpalio, ej? Kobra! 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 Svi pičari, jes? Niče, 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 niče! Ej, niče, svi pičari, Boga! Niče! Niče! Poštovana publiko, može li još jedan veliki aplauz za ovu borbu? Borbu dana u Radovoj areni kod šest braće. Po čemu li unavija? Ode Jelenko u potok. Ode deset minuta već borbe. Jel Šarenja jači? Samo ovaj drži. Kondić. Dobar i ovaj volan. Dobro, dobro. Ode Jelen. Ode Jelen. Ode